Ženi, ona se meni mnogo sviđa. Ja ne znam šta da radim. Brate moj, šta da radiš? Ja znam šta sam radio u životu i mnogo pogrešio, ali nema ljubavi bez prave pevačice. Još večeras u ovom sam gradu, pevam za sve dobre ljude. A već sutra, ko zna gde ću biti, nek mi bude kako bude. I šta će ti pevačica? Šta će meni pare i problemi? Šta će ti pevačica? Kada svako ko će da te ženi? Šta će ti pevačica? Skupa kola, naki ti parfemi? Šta će ti pevačica? Kupit će ti stojke Bentley. Ajde, Jano! To idemo! Ajde, Gianni! Bentley.